da krenemo. Toliko smo da spremamo. Nemojte više zatvarati vrata i zapušim cigaru. Uzmite, brate, pa ispušite ruke što radite. Alo, tvoje ste kamere. Bravo, bravo. Daj, Sandra! Krle, evo ga pismo. Krlo! Veli! Sad će Krle, odspavaj 12 sati. Odleži. Nemojte, poštujte pravila, ono što izvučete, to čitajte. Ajde. Izribaj WC šolju u kupatilo. On je za gul, uzmi. Uzmi, ovaj, da me stasni, ono za gul. Ajde, Krle! Ajde, nešto, Krle, da uradiš. Stavi da me stas. Pisali su na tu držku od četke. Ne, to neću sigurno. Te, na četku je neko pišao, to sam vidio. Hvala, smrditi. Smrdi ovo pa... Riba je šta gleda. Ribaj! Hvala, riba je to što ti je polula gore. Gore. To, riba. Ja čime ću da očistim to pa? Riba je, samo riba. Pa, pitao je disriba. Pa, po, dobro. A tu govna najviše dubljaka. Viš da ima tu. Dobro. Evo tamo, gdje je govano. Bravo, Krlo, bravo. Ej, vraćajte ovo! E, sad čistite to kako znate. Piše samo da izribam, a ne? Samo da me... Ne, še normalno, bre. Vidi. Vidim nekoga tigari onaj plitki za palačinke. E, ja sam na tigari prvi! Ja oto onaj plitki nekoga je sakrivao. Mi se zanimao! Davide! Ljubite, brat! Aki, ljubite brate. Ajmo, ej, ajmo. Polako. Pa Deniz, Deniz je stalo, šta pričate bre? Bože ljudi, vi kako vama dune, kako se vama sviđa. Deniz. Ok, daj onda meni. Ti ili ja? Da vidim prvo šta je. Keš, keš! Delimo keš. Ona se nada keš. Izaberi jednu osobu koja će biti tvoj rob narednih sat vremena. Krle! Evo Krle, dođi. Sat vremena. Evo do kraja. Ajmo! Krle, što je sad? E, Krle! Ja sam robljen sat vremena, moram uzeti. E, Krle, idi mi po jednu vodu vani. Ne, treba da idi mi po jednu vodu. Da ti a ne možda sad igramo, kad snije? Ne, sad! Muzika!